Prošlo je 11 godina otkako su se razveli Goca Tržan i Ivan Marinković, međutim ljudi i dalje ne prestaju da pričaju o njihovom braku. Posebno zbog toga što je bivši muž Goce Tržan već godinama u reality programima. Goca je nastavila svoj život i iz braka sa Ivanom ima ćerku Lenu, a Ivan Marinković je umeđu vremenu napravio dete reality učesnici Miljani Kulić. Ipak, mnogo se priča o braku Ivana i Goce. Brojni skandali su ih pratili i tokom braka, a i nakon njega, a priča o početku njihove ljubavi je nesvakidašnja. Ivan Marinković je prvo bio Gocin veliki fan, pre nego što su se smuvali, a to nije nikada krio. On je rekao, iskreno bio sam veliki Gocin fan, jedva sam čekao da je upoznam. Počeo sam da radim kao konobar u jednom kafiću u Beogradu 2005. godine, a prodavao sam pored toga i firmiranu garderobu u butiku gde mi se ostvarila velika želja. Goca je jednog dana došla tu i tad smo se prvi put videli. Onda je često svraćala i kupovala stvari od mene i poverila se našoj zajedničkoj drugarici da je se dopadam i tražila moj broj telefona. Rekao je Ivan za medije koji je rekao da nije verovao da je mogao da smuva Gocu Tržan. Ali moment kada je verovatno, kako su mediji pisali, Gocu izlamirao je taj kada je rekao gde su imali prvi odnos. On je rekao da se to desilo u domu sindikata, ali da ne bi da otkriva tačno u kom delu dvorane i kako je sve izgledalo. Njih dvoje su se ubrzo venčali, a 2007. godine dobili su ćerku. Tokom braka, Goca isticala da je Ivan bio velika podrška, kao da između njih ima strasti kao i prvog dana, ali i svađa kao u svakom braku. Tokom bračnog života, Ivan Marinković se susreo sa ozbiljnom bolešću, a Goca mu je i spasla život. On je imao bolest koja se zove encefalitis, odnosno upala mozga, zbog koje se on u tim situacijama ponašao kao životinja i nije mogao da kontroliše svoje postupke, rekla je Goca Tržan. Ona kaže da mu je tada spasila život, da je morala čak da dođe policija da ga odvede zbog manifestacije bolesti. Vezali su ga lisicama i u gaćama izveli. Policija je rekla da je za lazu, da ga vode tamo, ta bolest ostavlja nenormalne posljedice. Bio je na aparatima kao u komi, rekla je u onoj emisiji Preživeli. Oni su zajedno u jednom intervju isticali koliko se vole i tako dalje, ali sve iznenadio njihov razvod koji je odjeknuo u javnosti, a na Ivanove optužbe da je uhvatio Gocu u prevari šokirale su mnoge. Dok je Goca s druge strane tvrdila da je do kraha braka došlo jer se Ivan odao porocima. Ivanova strana priče je ta da je on u jednom momentu počeo se ponaša kao detektiv, da je pratio Gocu i da je nahvatao s drugim muškarcem na delu, kaže on. Pokušao sam da pređem preko toga, ali nisam uspeo. Zato smo se i razveli. Priznajem da mi nije bilo lako, porodicu su htjele da nas pomire, ali bezuspešno. Ali ipak, s druge strane, Goca je istakla da je Marinković napravio pakao od života. Posle svega nisam mogla da živim s nekim ko pije kocka, mada i nisam znala ništa o tome, htela sam to da popravim, ali on imao kapacitet. Goca je rekla, iako smo se dogovorili da sve to bude bez medija, on je želeo možda osvetu. I dalje sam posle 11 godina maltretirana. Ja mogu da kukam, ali opet bi sve isto zbog ćerke. Ona je oplemenila mene u svakom smislu, sad ima 15 godina i vrlo je pri sebi. Ivan je njoj samo biološki otac, rekla je Goca. Dakle, Ivanova strana priče je da ga je Goca varala, a Goca tvrdi da to nema veze sa mozgom, već da Ivan nije mogao da ishendluje nju i da se odao porocima. Poznato je da je Ivan Marinković nakon razvoda imao problem sa alkoholom, postao učesnik raznih realitija, tačnije živeo je u realitiju koliko je dugo bio u istim, a on nedavno je otkrio da nije ostao u dobrim odnosima sa svojom ćerkom i da bi voleo da izlade odnose. On misli da mu je ćerka zamerila zbog toga što je napravio dete Miljani Kulić. Ipak otkrio da se čuju preko poruka i da je nedavno pokazala šta je nosila na maloj maturi. A što se tiče Željka Kulića, kojeg Ivan ima sa Miljanom, njega također ne viđa često, ali se i tu nada da će možda da ostvari kontakt sa sinom, ako se, kako on kaže, Miljana malo promeni.
Pa što vi mislite, šta je pravi razlog razvoda Goce i Ivana? Ovo zaista je tema o kojoj se sigurno neće prestati govoriti u skorije vreme, posebno što je Ivan Marinković trenutno učestnik realitija Zadruga, gde će se vjerojatno potezati ta tema ponovo. Goci je sigurno najteže, jer to sve mora da gleda, ponovo proživljava i sluša. Ja želim da čujem vaše mišljenje u komentarima. Lajkujte video ako vam se svidio i subscribeujte se.